Ako je inat u pitanju, zašto je to uvek Marijana? Priznaj čoveče da si u nju zaljubljen, a ne u Viki. Ovako ispadaš smešan. Ne, pa ja, Ivana, ovoga, ja mislim, ni jučer, i u radiju, i kad je bilo, uvek sam rekao, nije bio inat. Nije bio inat. Ja i kad ju pogledam, to jest, evo, sad je desilo se par puta, ja sam u nju iskreno pogledao, zaintrigirala me iskreno, ovoga, ali eto, daleko od toga da ja na neki način ovoga, ne volim Viktoriju, tako da ne mogu ni to da kažem da nije. Sad ćete vi možda mnogi reći, pa kako ti to nju voliš, a gledaš sa strane. Ja kažem, postoji neka ta doza ljubavi koja možda nije maksimalna, ja i njoj isto uvijek kažem da nije maksimalna, da ne režem vene ovoga za njom, ali ipak da ju volim na neki način, volim, ali da eto volim pogledat lijepo žensko ili pogotovo eto s Marijanom sam nekada bio i uvijek mi je nekako ostala interesantna i vrckava, to isto činjenica, tako da... Ma to nije bitno, tebi se Marijana sviđa u stvari, a Viktoriju voliš jer ste zajedno, ali nisi lud za njom. Ali ti se sviđa Marijana, jel? Budi iskren, kako osjećaš, tako reci. Pa na neki takav način tako ispada ovoga. I ja, na primjer, eto, bilo to jučer što je bilo, ja normalno sam na strani Viktorije, nije se trebalo ni jučer desiti što se desilo, to jest jutros ovoga, ali ja nemam u sebi da ja nju pošaljem u tri lijepe, mene jedino naljuti to što ona to pokušava sada na ovakav ili na ovakav način. To je jedino onako malo što mi nije baš svejedno, ali žena ima pravo, ima sve. Možda sam negdje i ja njoj u konačnici drag i eto, to je tako, ali da kažem, šta ja znam, ne mogu da ni reći da ona, da sam sad lud ovoga i protiv sam njom. Ne, razumela sam te ja, znači priznaš da nije inat Marijana, nego prosto ima tu nešto sad. Ja kažem da nije inat. Kako ko nazove. Hvala Marko, Viktorija, da čujemo tebe. Evo vam kuvanje. Marijana, izvoli. Ovaj, srećan rođendan, Ivana. Hvala puno, hvala svi. Ja ću ti samo reći da mi se ovih dana stvarno sviđaju pitanja gledalaca, ovaj, tako da se slažem sa njima. Ovaj, znam da nije inat, znam da mu se sviđam i to je to. Dobro, jesi se iznenadila što je otvoreno rekao? Da, nije mi inat Marijana. Meni je on to rekao još odavno, tako da sam ja presna toga i znam još odavno za to. Tako da, samo je bilo pitanje vremena kad će to da iznese ovako pred svima. Dobro, hvala Marijana. Pitanje za Ša. Jel ti...